pita žena muža, kaže, šta će da ti kupim za rođendan? Eto ja, ako može, puška, molim te. Pa kao, puška, šta će ti, puška, šta će da ti kupim za rođendan? Pa ja, ako može, molim te, samo eto pušku, da pušku, malu pušku, ako može i kako. Ne može puška, volam, ko odlučuje u ovoj kući, ja ili ti? Ti, ljubav, ali kad bi imao pušku... Zdravo. Pitao sam 100 žena šta misle o bivšem. Naučio sam preko 50 najnovijih psovki i oko 30 nepoznatih životinja. Mama i čerka razgovaraju, kaže, mama, a vidi sine, ovaj tvoj muž, moj zet, nešto mi se ne obraduje kad ja dođem, je? Ma ne, mama, šta ti je? Znaš, on je bosanac, kak je to uzima? Pa on sporo konta, znaš, on se pravo obradao te kad ti odeš. Vrlo odlično. Zašto ste udarili muža Čekićem? Svako je kovač svoje sreće. Ulazi treba u kafić, mladunče od kita ovako ko ja. Aš, kameran, karan ova će nas sve pojest. Kajeran, karan, to mi je sestra. Onda nas dvojicu neće. Kakav bolest. Ozrca, savršena žena, gluhonijema, sisata, nimfomanka, čiji tata drži pivar. Zdravo, zašto kad je žena trudna, svi je pomaze po stomaku i kažu čestita. A nekom muškarca da pomaze po čuni, kaže svaka čast, majstor. Zdravo. Priča je dva rana, kaj rana, krenula mi žena na neki novi kurs za mršavljenje. Uf, kao, šta, kako? Jahanje konja. O, i kako su rezultati? Konj je oslabio 8 kilograma. Ko je pojio čokoladu? Ne znam. Šta ba, ne znam, je to nešto crno na vrati, šta ti je to? Govna ljubav. E, čao, šta radiš? Ma ništa beze, igram se s patkom kad? Gumenom? Nije gumena. Razgovaraju dvije drugarce, kaže ova jedna, kaže, neki ti li se kaže pčela ili čela? Od glupava, kaže se pčela. Dobro, ujelo me nešto postret. Pčela. Kakav ljubav. Meni je odlično. Zdravo, drugi kad raskinu gledaju drame, ja kad raskini, ja gledam prniće, plaću i kažem, ovo smo mogli biti mi. Dragi, šta da obučem na plažu da budem primjećena? Najbolje ti da obuču skije. I brile. Vozrca, samohrani otac. Drage moje dame, kada vam muškarac kaže volim te, možda vas i laže, ali kada vam kaže razumijem te, laže garant. Ko bi vas razumio? Vozra, pita Meran, Karan, ti ono imaš iskustva, majke ti, mala pomoć, ne mogu naći normalnu opuštenu ženu. Ran, možeš li naći na grobi? E, Vozra, a rasprava moje žene i mene, ljubav, izvin, žena torte s riždera, molim ti. Ona, ja sam sinoć pojela jedan komad, a džez drugi komad, a ja ljubav nisam rezala. Dvije torte, k***em li ti, na nulci. Dobar dan, bona giornata. Priča je dva rana, kaj je rana, sinoć sam ženu izveo na večeru, kaj je ceh, 500 eura. Kaj je rana, šta si ti jeo? Ja će vap, a ona, na kuribu izgleda samo tri, imaju jedranu, majku. Vozrica, restorančić, došle vat u restoran, kao, dobar dan. Molim vas, ne idemo gluten, meso, jaja, mlječne proizvode, šta biste nam preporučili? Kao je konobar, taksi, mater vam, bolesnu. Mac, mac, jao, što je lijepa maca, a gdje vam je ona bijela mačka? Eto je. Čeba, eto je vaš žuta od sam. A to je ta. Nego znate, mi svi pušimo u kuć, pa...
Dobro jutro. Završila se svadba. Prva bračna noć, dolazi stara kod mladih, kaže, sine, malo sam uznemirena, vidi. Ne sekiraj se, moj sin će da bude nježan. Ajde, babale, seri, ja zabijem ko zmaj, kontan ko će u suđe oprat. Lao, jutro se probudim, vidim, nije to to. Ali ono što je najgore, nije to to, se probudilo i gleda mene. Zdravo. Žena ne voli da nabraje i to tipa stoka, kretin, idiot. Ne, on je to u dvije riječi. Onaj moj. Zdravo, sahrana. Kaže sveštenik Kudovci, hoćete da ga poljubite prije nego što ga ubacim. Tako je i odgovorio. Kada ne odgovori žena na poruku, može se brinuti, ona se uopšte ne nervira. Ona razmišlja pozitivno. Naprimjer, sigurno je umro. Zdravo, došao frajer kod doktora, kaže, doktore, boli me tu ispod rebara pravo. Jel pijete? Pa, pijem. Onda vam je to čanka, gospodine. Koliko splatila je šunjelice, majke? Pa, 70 i, ne znam, na nekom sniženju, 80 kuna uvr glave. 80 kuna, je. A šta je ovo, 2990? A pa to ti je ova šifra ljubavi. Šifra, je. Kod žena, vas da šifrova. Zdravo. Sađanje u braku je kao koncert. Prvo idu novije stvari, a zatim se izlače stari hitovi. Zdravo, muž, žena razgovaraju, 20 godina braka. Pita on njega, ljubav, imaš neke seksualne fantazije, a? Kaže on, neki ludi seks na plaži, ispod palme, dok obol zapljuškuje more, osjeća se miris egzotike. Pored mene je potočima teče neko crno dobro vino. Ah, kaže ona, ja sam gori ili dole. Ti iz ljubav kod kući uveliko. Jesi ovo pekla pile ulju za sunčanje? Normalno. Šta bi ona normalno iz ti budala? Zašto? Pa da ne izgori. Zdravo. Muž, žena se svađaju, kaže o njoj. Pa mu, materna, kako ja vazda zadnji saznam šta se događa u ovoj kući? Kaže, ti bolan, probudit ćeš dijete. Koji dijete? Zdravo. Ljubinke, sine, ide tata na gej paradu, a mama i on će. Zdravo. Muž, žena šete, kaže ona njemu, vidiš onaj par tamo, kao ljubim, što? Ovako, nju stalo mazi, pazi, ljubi, grli, štipka, sve. Što ti tako nešto ne uradiš? Pa ne znam, nisam razmišljao, mislim, ja tu ženu ne poznajem, ali to ako treba, nije problem. Zdravo. Dolazi žena kući, nosi pune kese, najke, sve, kao oni su to opet nešto kupovala. Kao, što ba nisu, ba, kao, jesu to štikle opet kupila. A jesam ljubav, znaš, ali ovo štikle za kuhinju, da mogu da dohvatim začne. Zdravo. Ako žena kaže, ispravim ako griješim, da bi s***o, da bi šta rekao, to je zamka. Ljubav, hoću napraviti nešto da jede, molim te. Naravno, ljubav, šta bi volio? Pa ne znam, eto, šta ti je najlakše? Najlakše mi je da ne napravim.